pri izgradnji nove ulice u centru Stare Pazove učinjena je velika usluga svim Staropazovčanima, jer su se vidno smanjile saobraćajne gužve u ulici Vladimira Hurbana, gde se nalaze Dom zdravlja i predškolska ustanova Poletarac. U novoj ulici izgrađena je komforna saobraćajnica, parkinzi i trotoari, postavljen je urbani mobilijar i zasađene su sadnice. Anketiranim sugrađanima sviđa se nova ulica i koriste je svakodnevno. Kako vam se dopada ova nova ulica? Odlično. Sve. Što je koristite? Normalno. Ima i parking mesta. Sve. I izlaz na jednu drugu stranu. Tačno, sve je tako. Da, jako često. To nam je kao prečica neka do naše ulice. Da, redovno. I to je prava stvar, jedina i dobra stvar koja je urađena zadnjih godina ovdje u Pazovi. Svaki dan je koristim i super je. Da vam se dopada, nije kao pre, lepo je sređeno. Super, kako da ne. Ima i parking mesta. Sve imamo. Sve pohvale. Ili često koristi? Ne, prvi put sam prošla i oduševljena sam, znam da nije ovoga prije bilo. Pa što mi prošla, što mi rekli da ima nova ulica, da je dečeg dispanzera. Da, nova ulica je tu, lepa je ulica, lepo su radili. Je li često koristite? Da, često prolazimo muda, pošto mi tu živi baba i onda stalno prolazimo. Pa možete da nekako drugačije bliže i centar? I da, da, pa lepo je ovdje zbog Doma zdravlja, lepo su skratili put ljudima koji prolaze. Koristim zato što tu živim i moram često da pređem kad jedem na centar. A ulica nije loša ovako, lepo smo dobili ovo drveće tu novo, samo se nadamo da neće zbog kojih vrućina to da se osuši sve. Jel ste često u Pazovi, jel koristite ovu ulicu i parking? Da, da. Jel ima uvek mjesta? Ima, hvala Bogu. Super kako je bilo prošle godine. Izuzetno. Pogotovo za nas taksiste, mnogo skraćen taj put, ta relacija do Doma zdravlja, pošto je tu uvek frekventno zbog obdaništa Doma zdravlja, tako da mi uvijek možemo tom ulicom da dođemo na taksi stanicu mnogo lakše i mnogo lepo brže. Lepo sređeno, zelenilo, klub. Izuzetno, dobro, svaka čast.